Poštovani gledalci, dobrodošli u novu epizodu Sviškast podcasta. Sa nama je jedan čovek koji možda i najbolje poznaje evropsku košarku i evropske trenere iz organizacije evroligaških trenera, Goran Šašić. Dobar dan, Gorane, pre svega kako ste? Hvala puno Dimitrija, mnogo mi je drago što sam s tobom. Dosta sam već intervjua ili podcaste odradio, ali sam se iznenadio kad si mi poslao zahtev da hoćeš da pričaš sa mnom. Ipak želim da podržavam to što radiš, jer ja sam kad sam bio tvojih godina počeo sa bavim trenerskim poslom. Rano se uči, bi rekao. Hvala vam puno na lepim rečima. Prvo, kako ste, Evroliga je krenula i s obzirom na to da vas pitam. Pa znaš kako, svi uvek celog leta radimo na tome da nešto počinje i svi jedva dočekamo da počinje Evroliga, ali uvek želim da kažem nije bitno kako se počinje sezona, nego kako se završava sezona. Tako da jedva smo čekali, dočekali i mislim da smo gledali do sad vrhunske utakmice i sa uživanjem gledam utakmice. Krenut ćemo od nečega što možda drugi navijači ne vide, a to je koliko zapravo treneri imaju uticaja na odluke koje se donose u evropskoj košarci, pa ako nešto o tome više možete da kažete. Pa znaš kako, ajde krenuo bi od toga kad se menjalo format takmičenja u smislu da se igra play-in format i da se menjao i sistem takmičenja Eurokupa. Dejan Bodirova kao predsjednik Evrolige se prvo obratio nama da pita koje mi imamo stav, kako mi to vidimo i tako da što se tiče takvih stvari uvek nas pitaju. Mi imamo isto sastanak redovni između Evrolige, udruženje trenera, udruženje igrača, udruženje sudija, da mi upravo o takvim stvarima diskutujemo zajedno. Sad naš predsjednik Dimitris Situdis je već pokrenuo inicijativu da razmislimo sad već par koraka unapred o novom formatu takmičenja koje treba da se dešava kad se Evroliga proširuje ponovo i mislim da su to upravo te teme gde mi mnogo možemo od našeg znanja da podelimo. Jer da bi razumio, mi imamo trenere koji svi imaju, ne znam, oko 20-30 godina staža i oni najbolje znaju šta se to, kako treba da se odrađuje, da to ima pozitivnog efekta za sve. Tako da redovno smo u komunikaciji i sa Evroligom i sa Unijom igrača i Unijama sudija i stvarno diskutujemo konstantno o takvim stvarima. Znači ja bih rekao svi zajedno utičemo na to da probamo da poboljšamo stvari koje u dobro od svima ide. Da li postoji zajednički stav trenera kada su u pitanju ključne teme, pomenuti kalendar ili format takmičenja? Pa da, mi smo sad na našoj godišnjoj skupštini koju smo uskoro imali upravo to i diskutovali. Uglavnom da, jer svi vide problematiku oko toga da se previše utakmice igraju. Znači, to je stvarno, kad mi sad vidimo unazad, ne znam, pre 20 godina, treneri i igrači su imali, ne znam, oko 30 utakmice, sad neki završuju sa skoro 100 utakmice. Vidiš isto da su fudbaleri engleske fudbalske lige isto pokrenuli tu temu. Ja uvek kažem, košarka treba prati fudbal. Znači, ako oni u fudbalu već digu znak upozorenja, mi to isto trebamo da radimo. Jer stvarno je to previše utakmice koje se igraju. To je tada bilo u Turskoj, Nemačkoj, Francuskoj, Španiji, gde smo mi probali njima da objasnimo, da kažemo, slušajte, ajde sad da gledamo prosek zadnjih 10 utakmice. Koliko pobede su imali te ekipe koji su bili 19 ili 20? I da li je to stvarno u interesu da svako njih bije sa 30, 40 ili 50 razlike? Jeste to lepo tim malim klubovima kad veliki klubovi dođu, poput Barse i Real, kad igraju sa manjim klubovima, ili Alba i Bayern u Nemačkoj, itd., ili Fener i Efes u Turskoj, ali koliko je to u interesu tih velikih klubova? Tako da mnogo toga ne zavisi od Evrolige isključivo, ali što Evroliga možda radi je naravno da menja i svoj sistem takmičenja. Dok sam ja radio, ja sam 9 godina radio tamo, mi smo imali do 2015 godine, ja mislim, 11 promene takmičarskih sistema, znači u 15 godina. I sve te promene takmičarskih sistema dolazu izunutra. Znači, to klubovi koji su vlasnici, ili sada
u novije vrijeme zajedno i sa svim udruženjima dođe unutrašnja potreba da se nešto promeni. Ko je najdominantniji u tim diskusijama ako gledamo trenere? Pa nema to najdominantnije, ali znaš kako mi funkcionišemo. Moje je da predlažem i da sprovodim neke stvari. Odluke prvo kreću od upravnog odbora koji su predsjednik i potpredsjednik koji zajedno sa mnom predlažu neke stvari, onda idemo na našu godišnju skupštinu i svako onda tu ima neku svoju reč i uvijek dođemo do nečega, da kažemo ovako, ja svaki put kad pripremam neke stvari, ja uvijek pričam sa svim trenerima. I uvijek dođemo do nešto gdje uvijek neko nešto dobro kaže i taj predlog koji mi spremamo se uvijek dopunjuje zahtevima. Tako da nema tu ko je najviše angažovan, ko je najmanje angažovan ili ko najviše vodi reč. Svi zajedničko donesemo tu neki konsensus. Kako se glas EHCB-a čuje i koliko je on zaista relevantan u Euroligi? Pa znaš kako, ajmo da kažemo ovako, svi u Evropi imaju tu percepciju da je ovo liga da je treneri vodu glavnu reč, a naspram NBA da je to igračka liga. Moji treneri imaju upravo suprotan stav. Oni uvijek kažu igrači su najbitniji. I njima uvijek prvo počinju od toga da oni sve diskusije vodu sa igračima i svako od mojih članova uvijek želi najbolje igračima. Da? Tako da to je jedan aspekt. Sa drugog aspekta, gledaj, mi smo u situaciju, evo ja živim u Beograd, Dejan Bodiroga živi u Beograd. Znači ja veoma redovno imam priliku da komuniciram s njim i da se vidim s njim, da provedem mnogo vreme. Onda svaka od mojih članova koji dolazi u Beograd da igra utakmicu, noć pre utakmicu, ja ga vodim kod Dejana. Znači mi uglavnom tu vodimo upravo takve diskusije. Da? Sve što je u dobrot Eurolige su uvijek teme diskusije. Sa druge strane, ja sam radio 9 godina u Euroligi. Znači ja taj sistem stvarno znam izunutra. Tako da mi svi zajedničkim snagama probamo, kao što i Unija igrača i Unija sudje, mi svi zajedničkim snagama probamo da radimo na tome da nešto bude bolje. Kada govorimo o glasovima koji se čuju, često se postavlja pitanje kako ti razgovori zapravo izgledaju iza zatvorenih vrata. Da li možda možete da nam otkrijete nešto? Pa znaš kako, ajde imam jednu dobru anegdotu. Moj pokojni profesor Karalejić mi je jednom rekao jednu, kako bi rekao, metaforu šta je politika. Jedno kaže, drugo misli, treće radi. Kod trenera je to totalno, sve te tri stvari su jedna stvar. Znači, kako to izgleda? Ja uvijek moram da sam veoma dobro pripremljen, precizan i konkretan. I uvijek sve te tri stavke moram da stavim u jedno. Sa druge strane, hoću da kažem, tako je i najlakše komunicirati s ljudima. Znaš, kad ti stvarno ideš sa najboljim namerama sa jedne i sa druge strane u diskusiju, onda dođeš i brzo do nekog efekta. Tako da te diskusije su uvijek veoma, veoma precizne i ne gubi se mnogo vreme. Znaš, mi veoma brzo kad iznesemo naše argumente dođemo do nekih zaključka. Da li postoje teme o kojima se ćuti pred javnošću, ali se unutar borda diskutuju te teme? Gle, naravno, to moraš da razumeš, ima nešto što se zove interna komunikacija i jedno što je eksterna komunikacija. Da? Neke stvari ti moraš mnogo, mnogo dugo da pripremljuješ, da bi sagledao sve stavke. Evo daću ti primjer, dok sam radio u Euroligi, jednu stvar što sam ja naučio je da gledaš sve iz, ajde da kažemo tada, 16 perspektive ili 18 perspektive ili 24 perspektive, koliko god da su ekipi igrali u Euroligi, to je jedna stvar koju sam stvarno trebao da naučim. Tako da dosta teme imaš gde prvo moraš da ti pričaš sa svim učesnicima, da bi ti čuo sve vrste argumentacije, da bi vidio kakva mišljenja imaju i ti na osnovu toga onda napraviš nekog zajedničkog stava. Da? Tako da, daću ti primjer, ja to uvijek plastično probam da objasnim na taj način. Ajmo da pričamo o tome
koji su razne nacionalnosti kod nas u udruženju, koje su različite vere kod nas. Tako da ima nekad i diskusije na tom način da ti stvarno moraš, ja sam ti to sad kao plastičan primjer dao, da stvarno probaš iz raznih aspekta sve da sagledaš pre nego što ti dođeš do nekog zajedničkog zvaničnog stava. Jedna od tema o kojoj se verovatno i kod vas raspravlja u bordu, a verovatno i čujemo o tome, jesu ruske i izraelske ekipe. Videli smo i UEFA da je na, ja mislim, utakmicu ili dve izbacile izraelske ekipe, a ruske ekipe u Euroligi ne igraju već dosta godina, pa da li se možda taj povratak bliži? Ja sam već mnogo puta pričao o toj istorijskoj nepravdi koja se počinila ruskim ekipama. Sa druge strane, ja uvek strancima koji nisu baš upućeni u teme sportskih sankcija iz evroligaškog ekosistema postavim jedno pitanje. Sa retroperspektivom od 30 godina, da li vi stvarno mislite da su Dejan Bodiroga i Željko Obradović zaslužili da su sankcionisani? I onda prvu reakciju koju vidim je uvek šok. Oni su to zaboravili. Oni to zaborave. Znači, mi kao Srbi to nećemo nikada zaboravimo i zato smo mi prvi koji smo u toj situaciji da kažemo mi se ne slažemo sa sportskim sankcijama. Isto tako kao što ja kažem da je istorijska nepravda počinjena ruskim sportistima i beloruskim sportistima, takođe smo mi ovde u Beogradu u poziciju da smo mi pozvali sva 3 izraelska klubova da su igrali pre 2 sezone ovde u Beogradu, sad je to samo još Makabi, da. Ja sam veoma ponosan na to. Zbog čega? Zato što ja kažem, sport je sport. Kakve veze ima Dimitris Itudis ili Odet Kataš i njegovi igrači i njihovi igrači sa time što se dešava u geopolitičkoj ceni? Tako da ja sam uvek zato da mi imamo i taj slogan Sports Unites, da ja sam uvek zato da se sport igra. I ne vidim nikakvu svrhu kako kažnjavanje sportisti trebaju da imaju naspram nekih odluke koje su geopolitičke teme. Sa druge strane, hoću ja kažem, moj prijatelj Andrej Vatutin, kad su počeli te sportske sankcije, on je uvek sa pažnjom pričao o tome, o logistici, organizaciji, putovanje, ali i bezbednosnog aspekta kako bi oni igrali utakmici na strani. Ja to tada nisam baš delio taj stav koji je on imao, ali sad kad gledamo situaciju šta se dešava u celom svetu vezano za proteste, sad razumem i mislim da je to veoma mudra odluka i stav koje je moj prijatelj Andrej Vatutin imao, da. Kako se unutar Evrolige gleda na trenutno stanje klubova u Izraelu? To ne mogu da ti kažem zato što prvo ja više nisam u Evroligi, da, zato ne mogu konkretan odgovor da ti dam, to je više pitanje za menadžment Evrolige. Jedino što ja znam da španske ekipe, da, zato što je zvaničan stav njihove vlade, je taj da španske ekipe sigurno imat ću mnogo pritiska od njihove vlade što se tiče odigravanja utakmice. Također se setim kad sam radio u Evroligi neke 2013. godine da su već navijači Barcelone došli ispred naše kancelarije i demonstrirali da kažemo šta se dešava u Izraelu i u Palestini. To je davne 2013. godine. Sa druge strane, ti imaš turske klubove. Evo sad je Efes igrao 2 utakmice u Podgorici. To je za njih. Prvo, gubitak domaćeg terena. Ti znaš šta to znači domaći teren u Euroligi. Druga stvar, dodatni trošak putovanja, dodatni trošak smeštaje, dodatni trošak iznajmljivanja hale, ali tu imaš zvaničnu odluku vlade Turske koje zabranjuju utakmice se igraju na njihovom tlu sa izraelskim klubovima. Tako da, to su sad sve neke stvari, klubovi tu dosta zavisu od zvaničnog stava njihove vlade, šta i kako smeju da odradu neke stvari ili ne smeju da odrade. Kad već govorimo o promenama i dilemama, logično pitanje je kako bi Evroliga mogla da izgleda u budućnosti i da li nas možda čeka još jedna promena formata. Pa gledaj, naš predsjednik Dimitris Itudis je već upravo pre početka sezone pričao o tome. Prva stvar, ako idemo na 24 klubova,
što je realno da se dešava u tom trenutku da se ruski klubovi vraćaju, da idemo na 24 klubova. Ideja je jedna koju je Dimitri sada izneo, je bilo 2 divizije sa po 12 ekipe, ali da se povećava broj učesnika za play-off. Jer mi uvek gledamo na tome koliko ekipe iz NBA-a idu u play-off, a koliko kod nas idu u play-off. Da? Tako da želimo da se taj procenat povećava, da više klubova imaju prilike da igraju za play-off. To je, da kažemo, neka opšta smernica što bi mi želeli da vidimo. Da? Kako će to da se odvija? Ipak je to na kraju odluka vlasnika Eurolige. Oni će da donesu konačnu odluku, naše je da donesemo neki predlog. Da. Da li se razmišlja o zatvorenijoj ligi poput NBA sa većim brojem članova? Gle, da bi razumeo, Euroliga je polu zatvorena liga. Okay? Sa druge strane, mi imamo 3 različita takmičarska formata unutar Eurolige. Jedan je evropski takmičarski sistem, ligaški sistem gde svako igra protiv svakog. Onda imaš play-off koji je neki NBA format takmičenja i onda završavaš sa Final Four koji je neki NCAA format takmičenja. Da bi razumeo, znači to je neki hibridni model takmičenja, još vam, zasnovan na željama i potražnjama klubova. Sa druge strane, zbog čega kažem poluotvoreni sistem. Do ove sezone ti si imao fiksnih učesnika plus wild cards plus pobednik Eurokupa. Da? Zato je to neki poluzatvoreni sistem. Sad se prešlo na to da imaš pobednika Eurokupa koji će moći sledeće godine da ulazi. Tako da, gle, evropski zakon u Evropi, Evropske komisije i mišljenje Judge Advocate koje on napisao je sledeće da ne smiju da postoju zatvorenih takmičarskih sistema. Tako da uvek će da ispane tako da Euroliga će minimum minimuma uvek morati da da šansu onom pobedniku Eurokupa. Mi smo ranije radili na jednom formatu takmičenja kao simulaciju dok sam ja radio u Euroligi koje se nazvao piramidalni sistem takmičenja, što je značilo klubovi iz domaćih lige konkurišu za mesto u Eurokup. Iz Eurokup mogu u Euroligu, ali iz Eurolige dole da ispadaju. Da? Tako da, to je neka vrsta simulacija bila koje smo mi tada radili. Tako da, ulaz u Euroligu u budućnosti će najvjerovatnije samo da bude preko Eurokupa. Koje zemlje ili tržišta su najzanimljivije za potencijalno još veće širenje Euroligi? Ja sam to isto već nekoliko puta pričao o tome. Ja tu imam neko svoje viđenje. Da? Koje i dok sam radio u Euroligi nisam se složio sa određenim ljudima po tim stavu. Oni su uvek pričali da bitna tržišta su Nemačka, Engleska i Francuska. Ja se time nikad nisam složio, jer sam ja rekao, ne vidim nešto mnogo. Uvek se pričalo o tome, ako bi imali ta 3 velika tržišta, dobili bi velike sponzore poput Sonija, Vodafone itd. itd. To se nikad nije ostvorilo. Onda mi smo imali 3 francuske ekipe i od toga smo imali situaciju da Euroliga je u jednoj situaciji morala da plati TV prava. Znači ti čak nisi dobio ni TV prava. Sa druge strane nisi doveo nekog sponzora iz Francuske. Nemačka ista stvar. Ako gledamo TV prava prvi 20 godina, to je 0 evra unos bio. Ok, sad jeste. Hvala Bogu, Bayern se tu mnogo angažovao i sad tu ima prihod od TV prava i ja mislim, ja sam rođen i odrastao u Nemačkoj. Ja Bayern kao Bayern vidim, da, oni trebaju da budu tu, ali nikad nisam vidio neku poentu nekih drugih klubova iz Nemačke da budu tu. Tako da ja više držim tu tezu, ja bi mnogo rađe teo da vidim treći klub iz Turske. Evo, na primjer, Bešiktaš, da je naš član Dušan Alimpijević i naš novi selektor, trener. Ja mnogo rađe teo da vidim taj Bešiktaš nego bilo koji klub iz Engleske, Francuske ili iz Nemačke. Sa druge strane, ja želim da vidim drugi litvanski klub. Pa sećaš ti derbije Ljitovas, Ritas i Žalgiris? Pa ja to želim da vidim. To su utakmice koje ja želim da vidim, da. Takođe kažem, ja želim da vidim drugi izraelski klub. Pa
Ja hoću da vidim taj derbi Hapoel Tel Aviv, Maccabi Tel Aviv pred punim tribinama u Izraelu. Pa to je utakmica koju ja želim da vidim. Da? Grčka isto. Ja bih želeo da vidim klub iz Soluna, na primjer. Misli da vidiš sad ti, ne znam, PAOK protiv Panathinaikosa utakmicu. Pa to je doživljaje, to se pamti da gleda. Da? Tako ja više vidim to. Sa druge strane, velika sam pristalica ove ekspanzije u Emiratima i mnogo mi je drago da je Dubaj postao član Eurolige i mislim da je to, opet se vraćam na to, mi trebamo samo da pratimo fudbal. Znači, ako je fudbalsko tržište se prebacilo na to tržište, mi to samo trebamo da pratimo. Promjene u takmičenju uvek utiču i na one koji ga direktno vode sa klupe, a to su treneri. Kako se uloga trenera menja u odnosu na vreme i nove generacije igrača? Odvojeno pitanje da ti odgovorim na to. Prva stvar, ja kad sam počeo se bavim trenerskim poslom i kad sam radio kao pomoćnik negde tamo početkom 2000. godine, mi smo u trenažnom štabu imali jednog glavnog trenera, jednog pomoćnog trenera, drugog koji je part-time, znači ono samo bio sporadično tu, jednog fizioterapeuta i jednog doktora koji je sporadično bio tu. Sad smo došli od toga da uglavnom svi klubovi imaju nekih 5 pomoćnih trenera, da imaju po 4 fizioterapeuta i masera, po 2 doktora. I sad ću ti dati primer, ja sam još pre 20 godina rekao zbog čega trener u engleskoj fudbalskoj ligi ima titulu manager, a ne head coach. Zato što je on menadžer od jednog trenažnog štaba, od eksperta, kojim on u suštini upravlja. I to je to što će sve više i više bude. Ja sam sad bio sa našim studentima naše akademije, kod našeg člana Darka Rajakovića u Toronto Raptors. On ima 80 ljudi na treningu. Mislim da je to ta budućnost gde će trenerski posao da ide. Sa druge strane, mislim da je sljedeća evolucija scouting treninga. Znači, mi smo do sad imali scouting protivnika, scouting igrača. Sad idemo, mislim, više u taj domen zbog svih tih tehnologija koje postoju, da ćeš mnogo više pažnje obratiti da radiš analizu treninga, što je realno urađeno. Mislim da je to jedna veoma bitna stavka. Još vam, te će trenerski posao da ide, mislim, u tom pravcu. Sa druge strane, mislim da mnogo više moramo da radimo na tome, na medicinskim uslugama igračima. Gle, Novak Đoković ima taj famozni kamion koji on nosi sa sobom na svako takmičenje i on, pošto je član te unije igrača, on to nudi svim igračima besplatno. Mislim da mnogo više trebamo da ulažemo u medicinska sredstva, medicinski oporavak, kako bi rekao, u tehnologija koje se koristi. Mislim da tu ima dosta razvoja. Gle, svi treneri sad imaju zajednički stav. Ovo će da bude najzahtevnija sezona ikada. Znači, ti imaš 20 ekipe u Euroligi, imaš 10 double game days koje ćeš da igraš. Fizički zahtevi su strašni. I zato kažem, gle, mi svi se bavimo uvek tome kad gledamo utakmicu, svi pričamo o tome koji igrači su povređeni i koji ne igraju. Reći ti Zvezda. 5 povređenih igrača. Pa znači, ljudi mogu da budu svesni šta to znači. 5 igrača. I to ključne igrače. Znači sad ti zamisli koja je to razlika da su svi ti 5 zdravi. Da? Na šta bi ličila ta Zvezda da su oni svi zdravi. Bogu hvala, imamo sad situaciju, Partizan svi su zdravi i juče sam bio na treningu i stvarno sam bio oduševljen. Gle, stvarno prvi put da vidim da je cela ekipa zdrava. Ja ne mogu da verujem. Ja pitam fizioterapeuta, je moguće stvarno da su svi zdravi? Da? Tako da to je ono iznenađenje kad vidiš. Da? Tako da to će biti neki zahtevi u budućnosti da se na tome dosta više radi.
Kada se govori o razvoju i uticaju, neizbežno je poređenje sa najjačom ligom na svetu NBA-om. Da li se Euroliga sve više ugleda na NBA ili pokušava da zadrži svoj stari identitet? Ne, znaš šta, ja uvek kažem, to su dve različite planete. Da? Nema tu upoređenja. Ja sam i uvek kad god sam ja pričao o tome, ja sam rekao, za mene je to prvo druga igra nego naša igra. Okay? Znači, veći teren, druga pravila, 48 minuta se igra. Ti to stvarno ne možeš da uporediš. Što se tiče tržišta kao tržišta, ja uvek gledam na to šta radi UEFA. Jer mi igramo na istim tržištima. Znači, na evropskom kontinentu, istim državama, isti klubovi, da, uglavnom. Tako da, ja kad gledam, ja uvek gledam na to kako se to u UEFA radi. Da? Da te vratim opet na NBA. Mislim da su to dva totalna druga sveta. Da? Znači, gledaj, daću ti ja primer. Kod nas u Euroligi slogan je Every game matters. I to je stvarno tako. Što bi Željko Obradović rekao, svaki napad je odbrana matters. Znaš, tako da tamo oni nemaju nikakve emocije prema porazu. To je ono, ok, izgubili smo utakmicu, spakujemo torbe i razmišljamo o sledećoj. Pa kad igraju 82. Njima mali značaj jedna utakmica. Izgubi ovde derbi, a izlazi na ulicu sledećih nedelju dana. A počinje od toga da te žena, majka, otac, brat, svi napadaju što si izgubio utakmicu. Da? Tako da, to je teško uporediti i mislim da tu nema nikakve vrste upoređivanja. Takođe, gledaj, ja uvijek dajem primjer. Ovde, kad si ti navijač ili Zvezde ili Partizana, tebe te tvoj deda na dan rođenja odvede da te upiši kao član. Ako nije deda, otac te vodi. Da? Ta priveženost, zato je slogan Evrolige prvi 22 godine bio devotion. Znači, priveženost prema nečemu. Da? Te klubske grbove ili klubske boje, to je totalno drugačiji značaj ovde nego što je to u Americi. Jednostavno drugačije. Gle, ja, na primjer, sad kad sam bio u Toronto, ja sam oduševljen bio sa biznes aspektima. Znači, ja sam kroz arene šetao kao neki japanski turista i pravio stotine slike, video snimke, bušio ljude sa pitanjima. Mene je to stvarno interesovalo i za mene je to stvarno fenomenalna stvar. I ja, pošto sam radio dosta Final Fourova u Euroligi, a bio sam ovdje i predsjednik organizacionog odbora Final Four 2022. Mene takve stvari stvarno interesuju i stvarno želim da, što se tiče onog samog događaja koje navijači osetu od onog trenutka kad ulazu u halu i dokle izlaze, da to unapređujemo na taj način kao što je u NBA-u. Da, tako da, ili kao što je na fudbalskim utakmicama. Ti ako, na primjer, ideš na utakmicu u Parizu, aktuelni šampion Paris Saint-Germain, to je doživljaj ići tamo na stadion i izlaziti sa stadiona. Da? Na tome želim da vidim unapređenje i to kako. Aktuelna tema je i NBA Evropa, koji se spekulisalo još, ja mislim, godinu ili 2 dana unazad, možda i više. Te bih volio da popričamo i o tome. Mnogi treneri su odgovarali na pitanje novinara da nemaju tačnu informaciju i da li se možda o tome pričalo na sastancima EHCB? Naravno. Gle, ja uvek kažem i što se tiče sastanke uprave Eurolije, ja kažem, ja ne verujem ništa dok ne vidim ruke u vis ili neko presaopštenje. Da ti vratim to u paraleli sa NBA-om. Dokle ja ne vidim neki biznis plan njihov, mi samo možemo da nagađamo. Ja sam pisao jednu analizu mojim članovima već u februaru, dokle je to samo bila tema NBA Evropa. Znači, ništa se nije znalo. Dosta opširnu analizu koju sam onda i podelio sa klubovima i svi su bili veoma zahvalni jer sam ja to probao sa biznis aspekta da objasnim
šta je za, šta je protiv, šta može da se desi, šta ne može da se desi, itd. itd. Ja bih rekao, ono što je za sad fakt jeste da oni imaju veliki interes. I to je pozitivno za Euroligu. To je stvarno pozitivno. Znači, svi vidu da je Euroliga na svom nekom optimalnom stanju, da to privuče interes. Evo, ja moram da kažem, gledaj, šta smo mi videli zadnjih 2-3 godine od kad Zvezda i Partizan zajedno igraju Euroligu? Da ti stvarno imaš neke engleske fudbalske navijače koji u životu nisu gledali košarku, koji dođu ovde i skaču sa Delijama i sa Grobarima. Istu stvar imaš Amere odjednom koje dođu preko okeana i ne mogu da verujem. Evo sad smo videli igrača Pariza i Hifija koji je došao da navija sa Grobarima. Da? Daću ti još jednu paralelu. Kad se prvi derbi odigrao, znači mene i Žoca su zvali ljudi za te karte više nego za Final Four u Beogradu. I stvarno ću ti reći, znači paralela je bila ljudi iz Bolivije do Japana i iz Rusije do Južne Afrike. To stvarno ceo svet nas je zvao. I to je ta metafora koju mogu da ti kažem, vidiš koliko je Euroliga unapredila. Da? I svi to vide. Tako da isto, probudio se taj interes američkog tržišta prema nama, što je pozitivna stvar, ali mislim da razrada takvog biznis plana stvarno traje godinama. I to je mnogo ozbiljna organizacija, kao što je Euroliga mnogo ozbiljna organizacija. Takva stvar neće ad hoc da se dešava. Da će to sad, ajmo, svi smo pozitivno, svi hoćemo, sve je super, ajmo to sad sutra da uradimo. Dobre stvari trebaju vremena. Znaš, kao neko staro vino, to ti je otprilike ista stvar. Treba će tu dosta vremena, ali dok se ne vidi neki biznis plan i gledaj, management Euroliga je već imala nekoliko sastanka sa NBA-om. Na jednom sastanku su bili i klubovi i vlasnici. Tu je mnogo malo detalja prikazano. Tako da tek kad vidimo sve detalje, onda tek može da se priča o tome šta i kako je to moguće, da li je to moguće, kako će svi učesnici na to da učestvuju, ali opet ti kažem, ovde nije samo sistem Eurolige i sistem NBA. Ti ovde dođeš i u situaciju gde će se i nacionalne vlade da se pitaju, gde će se i Evropska komisija da se pita, gde će i fudbal, koji je uvek, kažem, naš veliki brat, nemoj da zaboraviš, ti imaš Real, Barca, oni imaju fudbalske sekcije, Fener ima fudbalsku sekciju, da? Panaol ima fudbalsku sekciju. Sve te klubovi imaju fudbalske sekcije i oni će da se pitaju šta se to dešava na evropskom tržištu. Ima tu mnogo, kako bi rekao, aktivnih igrača koji ću da probaju, da razumu celu tu situaciju. Zato ja kažem, to će da traje dok se to sve razjasni i onda će tek da se vidi da li je to moguće ili nije moguće. Kad svi učesnici daju svoje mišljenje, to je kao što ja kažem, trebaš svakoga da pitaš za svoj stav, svoje mišljenje i nakon toga dođeš do neke odluke konsensusa. Pored odnosa sa NBA-om, Euroliga mora i da održava i ravnotežu između svojih tržišta i tradicije. Pomenuli smo i Eurocup. Prošle godina pre Hapoela, Gran Canaria i Valencija su više puta isto osvajali Eurocup, ali nisu ulazili u Euroligu, te da li možemo da popričamo malo o tome i da vas pitam koliko zapravo Eurocup sada znači za Euroligu. Pa značaj je još veći postao, zato što bukvalno to ti je jedini način da uđeš u Euroligu i u budućnost, tako značaj je još više nego što je ikad bio. Sa druge strane, uvek kažem, to je najteže takmičenje da osvojiš. Da? Zato takmičarski format Eurocupa je mnogo zahtevan, mnogo težak, tako da, evo daću ti primjer, one godine kad je Teodosić bio u Virtusu, mislim na onu prvu godinu kad nisu osvojili, svi su mislili Virtus će da osvoji bez diskusije. Onda Partizan ispadne od burse u Eurocupu gde niko to nije očekivao, niti sanjao, niti mislio. Tako da, takve stvari se dešavaju u Eurocupu, da. To što je Dimitrić zadnje godine uradio sa Hapoelom, da je on preuzeo ekipu u sred sezoni i da je onda
u suštini kao što je Partizan osvojio Euroligu 92. da ti igraš na gostujućim terenima konstantno, to je neverovatna stvar. To je stvarno, mislim da se on sam radovao za taj Eurokup više čak nego za neke Eurolige koje je osvojio ranije. Tako da je to mnogo, mnogo teško takmičenje da se osvoji. Da li veliki klubovi danas diktiraju ritam takmičenja, odnosno ti vlasnici? Nema više ta odlika. Ranije da si me pitao, dok sam ja radio u Euroligi, ja bi ti uvek rekao, ovo savezništvo ovih klubova imaju direktnu uticajnu moć i odlučuju sve, to više nema. Sad ti stvarno imaš 13 vlasnika, sad je to čista demokratija, znači moraš da imaš većinu za neke predloge koje ti doneseš. To definitivno više nije tako, da ti određiš. I šta je meni prilično zanimljivo, razlika od onda kad sam radio i sad, savezništva se menjaju na osnovu teme. Da, ranije je to savezništvo raznih klubova bilo toliko granitno jako da tu su mogli da se dešavaju i one druge stvari i kako god. Mislim da je to sad malo drugačije nego što je to bilo ranije. Pre nego što završimo emisiju, volio bih da čujem jednu možda malo ličniju stvar, neku anegdotu samo da ispričate, možda neki smešan događaj sa sastanaka ili sa nekim od trenera. Imam i ja još neka pitanja za tebe pre nego što završimo, ali ajde, gledaj, znaš kako, ja bi uvek teo da kažem da ja kad sam sa našim članovima i kad dovedem neke prijatelje koji njih prvi put vidu na nekoj večeri, svi su u čudo. Jer oni vidu moje članove pod stresom, pod nabojom, vrućih glava, stalno u nekom fokusu na utakmicama, imaju totalnu pogrešnu percepciju. Onda kad vidu moje članove na večeri, da su to totalno normalni ljudi kao što smo ti i ja, onda uvek su u čudu i ne mogu da veruju, ovakvi su i ne mogu da veruju i to stalno prepričaju onda kakav im je to događaj bio. Ali mogu da ti kažem da, aj sad neku smešnu stvar, ja kad sedim u nekoj rundi s našim članovima i tu sad bude, ne znam, Šaras Jasikevičios, Pablo Laso, Čavi Pascual, oni su toliko smešni likovi da ja, evo vidiš, malo sam buckasti, ali mene stomačni mišići bolu. Ja moram nekada ih zamoja, prestanite, stvarno ga preterujete sada, znači, to je toliko humor koje oni imaju. To su takve priče koje oni izvadu od pre 20 godina, gde stvarno crkavaš s njima, znači ne možeš da izdržiš, da? Tako da to druženje koje mi uglavnom uvek imamo kad imamo naš kongres, gde se mi jedno 5-6 dana okupimo sa našim porodicama i decama, to bude stvarno događaj da čovek jednostavno ti 5-6 dana uživaš s njima. I ja uvek kažem, ja imam situaciju, moj sin se druži sa sinovima od Dušana Alimpijevića, moja ćerka je postala najbolja prijateljica od Šarasove ćerke, žena od Saše Obradovića jedva čeka da vidi ženu od Šarasa i tako dalje. Tako da to su neki stvarno lepi događaji koji te ispune u životu i uvek pozivam sve ljudi, dođite na naš kongres, vidite, mi smo ove godine na našem kongresu imali, ja mislim, oko 80 novinara, gde sam im rekao, ljudi, dođite i vidite to. To je stvarno nerealno druženje koje mi imamo. Tako da, nemam baš sad da ispričam neku direktnu anegdotu smešnu, ali ima dosta smejanja tu. Mogu ja sad jedno pitanje te postaviti? Slobodno. Ajde da te ja pitam, kad si počeo ovaj podcast, za kog gosta si sanjao da ga nekad imaš ovdje u studiju? I koga si priželio? Najverovatnije Bogdan Bogdanović. Bogdana. Dobro. To ti je dobar izbor, ja bih rekao.
Bogdan i njegova sestra i njegovi roditelji su meni isto mnogo dragi ljudi. Ja i moja žena se baš družimo s njegovim roditeljima. Mislim da je on stvarno ono najbolje stvorenje šta neko može da stvori i njegovi roditelji mogu da budu ponosni. Isto ta podrška koju on imao od njegove sestri, to je za primer. To je stvarno jedna porodica za primer i mislim da si dobar izbor izvršio da bi njega teo da vidiš ovde. Mnogo dobar čovek, mnogo dobri ljudi i to ti je baš dobra ideja. Zamolit ću ga ja da se upozna jednom s tobom kad bude bio ovde u Srbiju pa da i on dođe na to. Drugo pitanje što sam imao, gle, ja sam sa 15 godina počeo da se bavim trenerskim poslom. Ja sam smatrao da ne mogu da budem igrač veoma rano i zadržio sam tu ljubav prema sportu što sam počeo da se bavim trenerskim poslom. Evo sad sam neki sportski funkcionar. Kako si ti došao do toga da kažeš, ja hoću da radim ove